Vitomir Jovanović, vlasnik kafane Trojka iz Pirota, se kulinarstvom bavi već 40 godina. Otprilike toliko i proizvodnjom peglane kobasice. Ranije iz zadovoljstva u poslednje vreme tu proizvodnju intenzivirao. Redovan je učesnik Pirotskog sajma. Proizvodnjom peglane kobasice se bavim intenzivno 6 godina, a pravljenjem peglane kobasice onoliko koliko sam govorio, koliko ste sami rekli, 40 godina. Naravno, recepturu ne otkrivamo, ali šta ste spremili, Piroćanci vas znaju, ali šta kupci koji dođu u Pirot mogu da očekuju od ovog vašeg proizvoda? Kupci koji dođu u Pirot mogu da očekuju proizvod koji je napravljen na pravi tradicionalni način, bez dodatnih aditiva koji pospešuju zrenje ili ne znam šta više, ovo je pravi prirodni proizvod sa prirodnim začinima. Jovanović je za ovaj sajam pripremio oko 600 potkovica mase od 180 do 200 grama, zadovoljan organizacijom sajma, interesovanjem kupaca prodajom. Ističe da je najvažnije sačuvati kvalitet peglane kobasice kako bi sajam još dugo trajao. Bitno je prodati kupcu kvalitetnu i normalno pregledanu kobasicu ispravno, bakteriološki da bude ispravna. To je jako bitno. Zrenje mesa da bude kako treba, da bude kaliranje kako treba, da sama kobasica im bude otfermentisana do kraja, znači sama fermentacija da bude do kraja. Ljudi koji kupuju peglanu su zadovoljni. Ja ovo proizvodim samo u toku zime, sezonski je, nemam uslova za neku proizvodnju u toku leta, ali što se tiče prodaje zadovoljan. Jovanović je vlasnik kafane Trojka, na žrebanju za štandu Hali Kej izvukao je gle simbolike broj 3. Njegove peglane kobasice su vakumirane, sa QR kodom, tako da je svako ko kupi taj proizvod zaštićen i zna šta kupuje. Iz radionice nas je poveo i u svoju sušaru za ovaj delikates. Radionicu smo videli, u ovim uslovima sušimo peglanu kobasicu, kapacitet ovog kaveza, da kažem tako, je 600 potkovica ili 240 kg. Jedan od glavnih pomoćnika je moj unuk, koji stalno kaže, dajmo da peglamo, pa da peglamo. Pa ćemo da peglamo kubaje večeras. Bravo. Kada nema promaje, tu su i veštački uslovi. Kada nema promaje, tu su veštački uslovi, dodamo malo ventilator, da ubrzamo proces i da ne dođe do viška vlage u samom proizvodu. Vitomir Jovanović najboljeg asistenta ima u svom unuku Luki, koji ima samo 5 godina. Recept za peglanu kobasicu su u porodici Jovanović prenosi sa kolena na koleno. Dok je takvih naslednika poput Luke širom naše kraja, za budućnost jednog od pirotskih brendova, peglanu kobasicu, ne treba da brinemo.